Ja najviše volim ovako kad neko izađe iz zone komfora i spoji nespojivo. Neko bi rekao kako ste se usudili ljudi, a ja bih uvek aplaudirala na hrabrost. Ovo je jedan od onih momenata kada se ja apsolutno slažem sa Unom. Nakon saradnje sa najvažnijim imenima rock'n'rolla, oni su kao 10. singl predstojećeg albuma izbacili pesmu u kojoj sarađuju sa hip-hop i trap producentom i zvezdom Slobodanom Veljkovićem Cobijem. I sama pesma ima provokativan naziv Tu ih karaš. Đole voli da se krije iza umetnosti, a ja znam da u stvari uživa kada psuje na televiziji, ali ovakve saradnje i ovako ime, imena zaslužuju ozbiljnu analizu, a to ćemo najbolje uraditi upravo sa njima, sa nama u trećoj smeni, Bojan i Romana, Romana i Bojan iz sastava Artalili. Šta vam bi, ljudi? Ćao, ćao. Ćao, dobro. I kad si posljednji put kad ste gostovali u trećoj smeni, otizovali ste nas s ovom pričom. Jeste, Bojan je nešto šapnuo. Ali kad su se kamere ugasile, pa ajde da odmah krenemo te kolaboracije sa Cobijem. Znamo da je pesma nastala pre nekoliko godina, a tek sad je finalizowana, jeli? Tako je. I zašto i kako ste spojili na izgled to nespojivo? Oće, aha. Oaj ti, kad si krenuo. To su u stvari pesme sa našeg trećeg albuma, poslednjih pet singlova. I oni su zamišljeni konceptno u trenutku kad je krenula korona. I mi smo bili u fazonu, okej, imamo sad ovih pet pesama, daj ubacimo neke goste da vidi, da pokažemo to neko zajedništvo na sceni. I onda je krenulo sa Canetom, pa sa Vranjkovićem, pa sa Đusom, pa sa Marinkom iz Bijesova i na kraju Cobi. Dok su se desili svi ti singlovi, dok smo uspjeli sve to da isproduciramo i da snimimo sve te spotove i ostalo, korona je prošla i sad nije ostalo ništa od tog koncepta. Znaš kako ljudi zaboravljaju sve preko noći. Ali, evo, važno je da smo završili nešto i sad najprovokativnija i najneočekivanija saradnja je upravo ova sa Cobijem, koja je ostala za kraj. I reakcije su tu. Mi smo pokušali New York da približimo Beogradu i tu neku širinu umetničkog akta i svega što umetnost nosi sa sobom i neku otvorenost da prezentujemo ljudima i što se nas tiče, mi smo to uspjeli do kraja. E pa to i jeste neka vaša, odnosno komentar na reakciju vaših fanova i na fanova Cobija, negde tamo po komentarima neki su šokirani, neki su fazonu Cobi, šta ti je to trebalo, a onda vaši fanovi šta je vama, onda su neki preoduševljeni saradnjom, ovi najvatreniji fanovi, evo, poput mene, meni se to sviđa. Pa to su pravi fanovi zapravo. Skontala sam da tu među tim hejterima ima i koji nisu fanovi. Jer da znaju rad benda i koncept, oni bi shvatili. Skapirali, da. Da. Mislim, ništa nije nespojivo po meni na ovoj planeti. A pogotovo ne u ovim godinama našim, kad mi možemo da radimo što hoćemo. I da se igramo. Ali evo, kad sam kod Cobi, on je jedan od najboljih producenata na ovim prostorima. Šta vam je donela saradnja sa njim i šta je novo donela Artalili? Pa jedno divno iskustvo sa jednim jako dobrim čovekom. A nismo se prodali, niđe nema para. Pitaju svi kao, prodali se. Jel ima i toga kao prodali? Da, da, je li to prva asocijacija, prodali se ili idu ka nekom... Pa izgleda da je to nešto što najviše muči ljude kod nas. Da, si se prodali. Taj moment. Novčani. Novčani, da, definitivno. A reakcije publike generalno, šta ste u odnosu na ono što ste očekivali i ono što se desilo? Znali smo da će biti šokantno. Rekao si. Je li toliko šokantno ili te možda iznenadila podrška nekih vaših pravih fanova, ljudi koji su razumeli ceo koncept ovog projekta? Pa mene nije ništa iznenadilo. Ja sam očekivala, da. Mislim, sad odjekuje to. Ipak se pokazalo kao subverzija, jer se diskutuje na raznim platformama, radio stanicama. Podijelili su se ljudi. Da, a na kojim platformama? Znamo da svaka platforma ima neku svoju generaciju. Jel se na TikToku više priča, na X-u? Pa interesantno je da meni je to isto kao neki društveno-socijalni eksperiment. Jer ja gledam na TikToku, ja sam je pustila na TikTok, mi imamo samo taj jedan post, jer ne znamo još uvijek kako to funkcioniše. Ali ona tamo živi neki potpuno svoj paralelni život. Ima mnogo više pregleda, share-ova nego na YouTube-u.
I ti tamo, ta publika nema pojma ko smo mi koji tobi, ali bitno da pesma radi, to je u stvari suština, da se sve vrti svo vrijeme samo oko pesme. Nema tu nikakvih interesa nečijih. Vrlo smo sve promišljeno uradili, mislim, moramo biti odgovorni za sve što radimo. Poenta je da su sve te saradnje s ljudima koji su ostvareni. Da. I koji nemaju zadnju namjeru, koji su ušli svim srcem, kao i mi, u ono što je najvažnije, a to je pesma. Znači, bez pesme to ništa ne bi vrijedilo. Tako da, idemo dalje. Super je to, kad možeš sebi da priuštiš. Znaš šta je najgore? Najgore je kad su samo... Kad ti samo podržavaju, kad je samo... Lupkanje u leđa, nože. Znaš, nešto ne valja. A ovako je... Ovako je zabavno, nešto se dešava. I bilo je dosadno, već je postalo dosadno. Znaš šta se ne oprašta? Kad neko prvi nešto uradi. Da. I onda mi smo poznati po tom. Pioniri maleni. A recite mi, tekst, evo je da kažemo, jeste provokativan. Mislim, kod nas je provokativan. Da li je uopšte teško šokirati publiku? I koliko je uopšte teško danas biti provokativan i na kraju krajeva šta ste želeli da poručite ovom pesmu? Nije, evo ja sam nije napisao, znaš. I Cobi je naravno dopisao svoj dio teksta, ali inicijalna ideja je moja. I sad ja ne znam šta je tu sad toliko nešto provokativno, znaš. Samo zato što ima psovku, je? Pa nije, ali nije to, evo na primjer. Recimo, u filmu Raljama života Rajka Grlića. Svi se sećamo one antologijske replike Bate Živojinovića, recimo jedna meni od njegovih omiljenih uloga, koji kaže sad ću ti karam. I čekaj, to je sad umjetničko delo, a kad mi napravimo ovo, to je šta, psovka. Tako da mi smo tu sigurni, dok god se držimo umjetničke forme i izražavamo u njoj, kroz nju, sve je moguće, sve je dozvoljeno. Mislim, kad, pa ne znam, sada, ajmo dalje, Metallica napravi sa Miley Cyrus featuring, pa onda napravi sa Lou Reedom, znaš. I svi su u fazonu, wow. Pitanje je da je sa Canetom tu i Karoš, da li bi uopšte bila reakcija? Dobro, a šta se krije iza teksta? Pa, krije se poruka mladima da se ugledaju na neke prave vrijednosti. Znaš, ja sam u svim ovim saradnjama pokušao sve te naše goste da izmestim iz neke zone komfora, negdje gde se oni nešto, iz nečeg što je očekivano. I da ih stavim u neki drugi kontekst i da ih izbacim iz tih tema u kojima su oni stalno i po kojima ih publika zna. Pa tako i ovdje isto. Evo, taj neki prvi stih koji kaže dosta smo se igrali ortaka sa ulice, vraća je osmih. I to je poenta. To je poenta. Pesma o ljepoti življenja. Tako je. I ko razume, shvatit će. Šta je to što je neophodno jednom bendu da bude, da se ljudi konstantno vraćaju kao što se publika konstantno vraća vama? Pa oni znaju da je tu dobra žurka, znaš. I da će se dobro provesti i to je uvijek na nekom nivou vrhunske zabave, buke, ali i poruke. I performansa i poruke. Stalno govorim i ljudi to negdje prepoznaju i uvijek se iznova vraćaju. Tiket CRS i Zapa bar, to su prodajna mjesta za karte. Osmi i deveti. Ulaznica još ima, tako je, osmi i deveti, Zapa baza. Kao predgrupa, odnosno gosti na koncertima obe noći će nastupiti sjajni bend iz Zagreba koji se zove Djeca, a s nama je i VJ Izvanredni Bob koji će već, koji već, ne znam, deceniju sigurno oslikava naše nastupe sjajnom svjetlosnom režijom i tako dalje i tako dalje. Kad smo kod vizualnih umetnosti, vas dvoje se oboje bavite i vizualnim umetnostima i taj vizualni moment je jako bitan i nešto što karakteriše Artan Lili, dobri i kvalitetni videi. Pa koliko su danas spotovi bitni uopšte za promociju muzike u današnje vreme? Nekada je to bilo, snimiš spot i to je neki put ka tvojoj publici. Kako danas vidite funkciju spota? Pa danas je, mislim,
evo, za nekih 10 godina koliko mi postojimo, od tog nekog inicijalnog da su single i spot kao glavna noseća stvar, YouTube je postao bukvalno stvar za bogate. Aha, evo, kao, ok, streaminzi, slušamo, opa, imaju YouTube, znači imaju spot. To je sad, YouTube je postao prateća stvar, u stvari, za muziku, što je super, znači... A i mi smo se nasnimali spotova, tri albuma, sve jedna pesma, imaju spot, pa to nije niko uradio. Znači, sad sledeća stvar, mislim da smo zreli za jedno dugo svirajuće izdanje, 10-12 pesama i da snimimo 2 spota. Da, i sad je trend. Ja vidim da se više sluša muzika, da se manje gledaju spotovi. Mislim da se to u poslednjih možda godinu, dvije promijenilo, da se publika prebacila na Spotify, tako da su dovoljni možda neki vizuali. Mislim da je snimanje skupih spotova bacanje novca. Da je to neko prošlo vreme. Da. I meni je drago da se sad više sluša muzika, da se manje gledaju spotovi. Pa da su štede te pare od spotova. Pa i to. Znaš o čemu se radi? Mislim, sad mi mogli cijelu noć o tome pričati, znaš. Ali fora je što se preko... Mislim, svi smo svedoci koliko se serija i filmova snima... u današnje vreme, sad je malo to posustalo. To se radilo iz jednog prostog razloga, zato što su se malo par neke prale tu i onda je toliko te produkcije i svega. Mislim, to su javne tajne, znaš. I onda su oni digli svoje usluge u bescijenje. Znači, toliko su podigli te cene da je to postalo nemoguće raditi sa njima. Znaš, oni svi sad nešto su bogom dani i to košta koliko košta i sve to. Mi to sve ne možemo priuštiti više. Da. Mislim, bez nekih ozbiljnih sponzora i to svega. Onda kad imaš jednu ekstravagantnu pesmu kao što je ova, niko neće sad uleti tu. I, mislim, problema je na sve strane, ali samo treba raditi i sve se nekako rešava. Ali dobro je kad zavisiš samo od sebe, u stvari. To sam sad shvatila posle svih ovih godina, da mi u stvari zavisimo samo od sobstvene fantazije i mašte. Hvala Romana, hvala Bojane, što ste ovog puta bili naši gosti. A sada gledamo spot za pesmu... Tu ih kara, Šartan Lili i Sobi. Uživajte. Tu i karaš, e tu i karaš, nešto muljaš, sistem varaš, samo ti ću. Tu i karaš, e
smaraš.